Pozdrav, dobar vam dan. Kanal Bakine kuhinje. Idemo danas sa jednim lijepim kolačićem. Imate, tu vidite već sastav. Samo se smućka ispeče. Redno odmah uključite na 200 stepeni. Čokoladno je, treba vam pačići čokolade. Ja sam uzela ovo u zdravoj hrani. Ovo gotovo da ne cepkam. Ili 150 grama vam treba čokolade za ovaj recept. Vrlo je jednostavno, baš je dobro. Fino je, vazdušasto, ne znam kako da vam objasnim, to znači možete, eto, uz vaše druženje fino popodne da se poslužite sa lepim kolačem. Idemo, ide 4 jaja koje ćemo umutiti, najprije belanca odvojit ćemo. Umutili smo belanca i dodat ćemo sad brašno. Tu kad je riječ o brašnu, znači ide 2 čaše od 200 grama. Ovakve, to je čaša od 200 grama. Znači ide brašna u koje ćemo staviti jedan prašak za pecivo. Pored toga, znači pored 2 čaše od 200 grama brašna, ide i jedan puding od vanile. Znači i njega ćemo izmešati. I sve to ćemo sad prosjeti. I sad kad smo stavili ovo sve, sad nam je potrebno tečnosti, znači tečnosti za ovaj kolaž. 70 ml ulja ide i ide lončić od 200 grama jogurta. Pored te tečnosti ide još, idu i žumanca. Znači 3-4 žumanca, zavisi koliko ste stavili jaja. I malo ćemo promješati. Ukoliko bude potrebno, dodat ćemo još malo jogurta. E, u to ćemo dodati 150 grama izlomljene čokolade. Znači uzmite nož pa polomite čokoladu ili jednostavno kupite ovako ove dugmiće od čokolade. Peski. Idemo u redno. Eto, duše moje drage, vidite da to nije teško. Baš je jednostavno. Znači, samo se zamuti i ispeče.
vidi kako je to lijep rastresit kolač. Pogledajte. Sa čokoladom. Fantastičan zaista. Kako miriše samo. Evo još ćemo jedno pače isići. Evo tog jednostavnog, a finog kolača sa čokoladom, znači treba vam 150 g čokolade da je fino iseskate sa nožićem ili da kupite ove dugmiće od čokolade, nije to ne znam koliko mnogo skupo. To bi vas koštalo, sad ću da vam kažem, negdje oko 160 dinara, znači 200 g, znači još manje. Eto, to je predlog za današnji recept. Mi vas pozdravljamo sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa novim receptom. A dotle, prijavite se na kanal, družite se sa nama i svaki put ćete naučiti neki nov recept. Baš je dobro. Šta možete dodati još u to? Možete dodati koricu limuna. Ovo, baš je dobro. Fantastično. Za mene možda malo slađe. Ljubim vas. Čujemo se sutra. Duše bakine. Prelepo. Verite mi. Zaista, zaista. Jako dobar.